Čekaj, prije nego što i krenimo, želim da vam pokažem jedan brutalan program. U pitanju je Wondershare Uni Converter. Sa ovim ovdje programom možete da konvertujete vide, da editujete vide, da kompresujete vide, odnosno da smanjujete veličinu videa, možete čak i da snimate vide, razumije, znači preko kompjutera lagano, da skidate vide, da pržite vide na CD i imate dodatnu opciju. U pitanju je ovaj ovdje toolbox. Uni Converter broji preko 50 milijuna mušterija i kao što vidite ima mnogo pozitivnih recenzija. Može da konvertuje preko 1000 video i audio formata, dostiže 30 puta bržu konverziju, možete konvertovati vide za različite uređaje i možete konvertovati više fajlova u isto vrijeme. Program je jako lagan za korištenje i uz pomoć ovih ovdje sličica možete da naučite sve što vam je potrebno. Uglavnom, to je ono što vam mogu reći za ovaj program, sve ostalo možete da vidite vi sami kada ga skinete, imate besplatnu opciju na određeno vrijeme, a možete također i da kupite, imate moj kod za dodatni popust, znači link za skidanje ovog čuda je dole u deskripciji. I da, još nešto, Wondershare Uni Converter pravi brutalnu nagradnu igru, znači u pitanju je iPhone 12, tako da obavezno učestvujte. Braćo moja, dobrodošli svi u novi Minecraft video. Odmah na početku ostavite jedan ogroman like na ovom videu iz razloga tog što danas započinjemo nešto sasvim novo. A šta je to u pitanju, Impede, reci ljudima, brate moj, reci brzo. Okej, da objasnim. Danas Šone i ja igramo Speedrunner vs Hunter. O čemu se radi? Bukvalno, Šone je na primjer sad Speedrunner i on mora doći do krune, mora srušiti tu krunu kako bi pobjedio. Ja njega normal moram ubiti prije nego što on sruši tu. To je to, kratko i jasno. A ti objasniš one kompas. Znači, kratko i jasno, ljudi moji, evo ja kao ovaj speedrunner imam kompas koji mi pokazuje put do krune. Međutim, šta je problem? Problem je taj što Impe kao hunter nema uopšte ovog kompasa i on ne zna gdje se tačno nalazi ta kruna. A isto tako, Impe ima svoj kompas koji pokazuje gdje se ja nalazim u određenom trenutku. Tako da ovo ima da bude jako zanimljivo. Vama ukoliko se dopadne, obavezno nam dole u komentarima napišite da li želite da nastavimo. Uglavnom, Impadine, brate moj, znači, da li ti vidiš ovu platformu, da mi reci? Da li vidim, vidiš? Da, epa, vidim. Epa, odivamo, da li vidiš onu gore platformu? Pretpostavljam, ona je moja. Pa normalno, zato što si ti danas šta, Hunter, zato pa logično, ja ljudi moji. Znači, halo, pa ja ne mogu da dočekam jednostavno da mi poštimo, tako da idi brzo na svoju platformu. Halo, majmune, jesi stigao već jednom? Pa halo, ja ne mogu vjerovat, koliko njemu samo treba. E sad, Impe, kako ćemo i šta ćemo? Da mi objasni. Ništa, slušaj me ovako, ja se okrećem ovamo, minutu se ne krećem, a ti imaš minutu da se pripremiš. To je to, međutim, ljudi moji, znači, halo, kad krećemo, na 3-4 sad ili odmah? Krenuli smo, majmune, jedan, pa nije to u redu, ja, ljudi moji, ja sad ne znam, razumiješ koliko konjeg minuta traje, ali ne vezi. Uglavnom, znači, moramo da se opasno pripremimo što se tiče materijala i što se tiče svega, jer ne možemo tek tako da odemo do te krune iz razloga tog što, jeli, treba nam nekih materijala, treba nam nečega. E sad, Impe, de ti reci ljudima dok se ja ovako pripremam, šta još imamo, znači, kakva još tu pravila imamo, ako ti mene ubiješ, šta se dešava? Pravila su ta, pa de mogu ja reći, Ajde, reci, majmune, ide, evo, ljudi moj, dobro se pripremimo. Znači, ja kao hunter, Šoneta, ako jednom ubijem, runda se završava, ja sam pobjedio. Tako je, a Šone može mene ubiti koliko god hoće, puta će se opet stvoriti ovdje i krenuti kada ubijem. Pa to je to, međutim, Impe, ja sam sad u dobroj prednosti, buraz moj, dobroj sam prednosti, zato što već polako imam nekih ovdje blokova i materijal, mislim, oružja, to sam htio da ti kažem. A ja krećem za 5 sekundi, Šone. Impe, već krećeš, nemoj, buraz, nemoj, molim te, de sačka. Joj, ljudi moje, vidite, sad sam u problemu. Iz razloga tog, Impe je skrenuo. Je skrenuo, brat, nemoj, molim te. Jo, ljudi moji, vidite probleme. Ja imam kompa, znam gdje god da je Šone. Znaš šta je još problem, Impe? Znaš šta je još problem i šta je još fazon? Fazon je taj što ja nisam puno odmaknuo od svoje ove platforme. Ja sam počeo da mucam od uzbuđenja. Znači, ljudi moji, ovo ima da bude baš zanimljivo. Ja se pripremam da uzmem dovoljno materijala da te mogu lagano. Jo, ja, dobro je, tačno, buraz moj, tačno, to je isto dobra stvar, ljudi moji, što on ne može tek tako sad doći
na mene i ubit me rukom, razumiješ, jer ja imam ipak mač. Pa, možda pokušam. Ma, nemoj da pokušaješ ništa. Ljudi moji, napravio sam čamčića. Zašto sam napravio čamčiće? Pa iz razloga dobro, tog... Dobro, sam rekao. Šutim, pe, vidiš, ja se prodajem. Znači, iz razloga tog što mi kompas pokazuje, vidite i vi gdje. Međutim, normalno to nije sve. Ja sad želim nešto ovdje da vidim. Da li možda postoji negdje kakvo selo buraz moj koji će mi dodatno olakšati da ja impeta brata pobijedim. Joj, impadine, brate moj, pa ja malo sad gledam na F5, brate. Znaš li ti za to? Sam se ja prema tebi, sam ne moj impe, buraz moj. Znači, ljudi, sad sam u velikom tripu. Znači, sad on može da se pojavi iza mene. Da, ajde, molim te. Joj, impe, našao sam nešto. Našao sam nešto, ljudi moji, da li ste vi vidli? Da li ste vi vidli? Ja sam našao, čim si ti našao, jer ja imam kompas, znam gdje si ti. Šta si ti našao, impe? Šta si ti našao? Pa znam gdje se otprilike, tako da idem sad. Pa znaš ti gdje sam ja otprilike, međutim, evo, ukratko, znači, selo sam pronašao, impe. Ajde, molim te, jo, pa ljudi moji, znate i sami da u selu ponekad postoje neki dijamanti, mislim, ovaj, čestovi. Kakvi dijamanti u selu? Gdje budu dijamanti, pa znaš da postoji u čestovima, kao, uzeti krevet, u stvar ne trebam krevet, šta će mi krevet, šone, brate moj. Ljudi, evo ga čest, aj molim te nešto dobro, i jao, hrana, aj dobro je, barem što se tiče hrane sam se obezbijedio, evo vidite, već sam počeo i da gladnim, znači samo lagano, imamo tu i villagere, da li mi nešto možda ovi majmuni hoće ponud, ma ne nude on ništa, daj, molim te, bože, kakve dijamante, vidi ovog majmuna, vidi ovog što me troli. Vidi selenceta. Impe, nisu valjda u selu. Nemoj, molim te, brate moj. Nisam, šalim. Ne šališ te, ljudi moji, znači ja sam sad najebao sam situation. Ma nisi. Impe, tu si, buraz, imam feeling. Ma nisam, šalim se s tobom, zezam. Buraz, pa kako da, tek tako da je spomenuo selence. Znači on sad, ljudi moji, u svakom momentu, pa dobro, ima i toga, ali u svakom momentu ti sad možda dođeš u selo. Ja uzmem ovaj mač u svoje ruke i znaš šta ću ti još nešto reći, impe. Šta? Ja ovdje ne vidim ništa, jebote ovo selo da prostiš. Znači ja ne mogu vjerovat. Ljudi moji, jel moguće da nikako, mislim, ima bilo jedan čest ili dva česta su bila i ništa tu nisam pronašao konkretno, znači ne mogu da vjerujem. Ajde, molim te, nešto ovdje da bude dobro. Ljudi moji, evo impeta, sreća pa ova impe ne ubija. Znači sreća pa ova impe ne ubija. Jo, ima li tu šta, nema ništa. Impe, vidim ti name tag. Impe, jesi to ti? Ne, ljudi, nemoj impe, nemoj buraz moj, nemoj, molim te, nemoj. Impe, dođiš, one, impe, ništa. Nemoj buraz moj, daleko sam još od ovog čuka, joj, pa, ljudi moj. Kren se sudaramo. Ne, oj, tu, dođi, tu, ne smiješ me, oj, to, hvala ti. Hvala ti, brate moj. Jo, ljudi moji, ovo je bi, jo, pa impe. Moram ponovo. Pa impe, legendo. Pa ti imaš više materijala nego ja, buraz. Pa ja? Ja, ne mogu vjerovat, pa što me nisi udaro s ovim mačem kamenim budaletno, ništa, ljudi moji. Pa šta nisam te udaro s mačem? Pa nis, baš nis konto budaletno. Čime sam te udaro? Jo, pa ja mislim da sa pikeksom ili sa sjekurom nisam tako siguran, ali, znači, ali, slušaj, bilo šta bilo, hvala tebi, buraz. Hvala ti, slušaj, hvala ti, gdje čuju neču. Joj, ljudi moj, šutim, padine, brate, ja sam krenuo prema selu, mislim prema ovoj kruni, razumiješ, gdje mi ovaj kompas pokazuje. Idemo lagano, ljudi moji, znači kompas pokazuje u ovamo smjeru, tako da ovo će da bude jako, jako zanimljivo. Mislim, već je zanimljivo, ako me razumijete, joj, majmune jedan, pa što nisam očekivo, a šutiš govno jedno, a? Šutiš, nećeš da kažeš. Dobro, vidit ćeš ti kad što ne bude i ganju, kako je to. Ljudi moji, pazite ovako, znači sad sam u potrazi za Ironom iz razloga tog što kruna se uvijek nalazi na nekom random mjestu, znači može da bude jako visoko, a isto tako može da bude negdje u dubini u nekoj pećini zakopana, tako da to je da bude ludlo, ali zašto opet kažem, znači idem po taj Iron, ako je slučajno u pećini, ja moram da kopam, znači men treba neki jači pikex, ne mogu sa ovim drvenim. Ma ja sam budala, ljudi moji, bolam, pa ja sam budala, kopam sa drvenim pikeksom, a mogu sebi od kamene da napravim lagano. Ajde, molim te, bože, da nađem nešto dobro. Jo, impe, znaš šta ću ja sad? Idem ja ganjat, buraz moj, neku pećinu. Idem da ganjam neku pećinu. Okej, ajde, molim te, ovdje nešto da bude dobro. Znači, ovo mi djeluje, znači, odlična pozicija gdje se Iron krije. Ima li gdje možda ovdje Irona, ljudi moji? Konto sam da kod uglja bi se trebalo da nalazi, međutim, nema, moram da bježim odavde. Impe, da nije slučajno tu negdje iza mene, buraz moj. Nisam, ja nemam. Ljudi moji, sve vrijeme sam u nekom tripu, ček. Jo, impe, vidim ti name tag, impe. Kome? Vidio sam ti name tag, buraz.
Ne tripujem, ljudi, napravio sam sve baklje, sreća i bog, evo i pećinu sam našao, evo ga i Iron, znači sad moram ubiti jako brz, Impe, dobro. Šta imaš od materijala da mi reci, kakve mačeve imaš, šta ima? Impe, sad sam se baš opremio, imao sam vremena. Nemoj, molim te, ko brate te molim, nemoj da me prepadaš, joj, evo ovdje Irona. Ma, šta imaš? Jao! Nemoj lagati, Impe. Buraz, Zašao nemoj... u selu onom ne. Tamo. Impe, nemoj molim te da me tripuješ, Buraz, jel me vidiš, znači, jo, pa džaba što ja shiftujem, ja sam budala, pa ja se još trudim da shiftujem, Buraz. Pa ja ne mogu da vjerujem, šta se ovdje dešava? Dobro, ali ja ne znam na kojoj si visini, Šone. Pa ima i tog, ne znaš na kojoj sam visini, međutim, joj, vidiš ta je Irona, ajde, molim te, još daj. Taman da dovoljno imam, braćo moja, za armora, razumijete me, i za mača, ajmo sad ovako, okej, nadam se da ovaj majmun neće da dođe skoro, idemo polako, pravimo ponovo crafting table, Impe, jeboli te šišmiš kad mi srce nestade. Pa imam taktiku, Šone, neću ja sad tebe da izletim ko prošli. Kakvu taktiku, Buraz? Pa hoću, vidiš. Kakvu taktiku, molim te mi reci, Buraz moj, nemoj da te očekuje. Čekaj, ti Iron, joj, 12 komada Irona imam. Impe, ja mislim da je to men dovoljno, a šta ti misliš? Ja mislim da ti je dovoljno. Slušaj, taman da napravim sebi jedan mač, napravim neke patikice i pantalonce, a ja mislim da će to da bude beton. Hajde, napravi, polako sam. Samo se nadam da će ovo meni moć da bude, znači samo se to nadam da će moć biti, razumijete me, Irona, okej, evo ga, odmah je mač tu, ma šta ti je, Impe, halo, sad možeš da naletiš u koja god doba hoćeš, Burazmo, ja sam spreman za fajta. Šta imaš, kakav mač? Imam Iron mač, znači ne možeš mi ništa, jači sam od sudbine i to, ljudi moji, ne znam na koju taktiku da idem, znači stvarno nisam siguran da li neku barikacu ovdje da napravim ili nešto, pa to mi je najbolji iz razloga tog što ću da ga čujem kad bude kopo, pa nije ni Šone budala, odavde ja mislim da nema gdje da dođe, i jao, šta je ovo? Ma jaba, odavde će on, 100% će odavde da dođe, znači 100% ljudi moji, Šone, brace, polako, ali sigurno priprema. E, u ovom brodu nema ništa. Kakvom brodu budaletno, kakvom brodu, gdje si to im? Ništa. Gdje si to im, padine, brate moj, evo ga, patkice sam sve već napravio, to je to, znači beton, Impe, halo, Buraz, de priča, nemoj da šutiš, molim te priča. Ma šta molim, da pričamo, molim te, Buraz moj, priča o bilo čemu, jer kad ne pričaš, mene nekako strah, imam feeling da si tu, a da te ne vidim, razumiješ? Feeling... pa tu sam, Šone, ništa se ne brin. Slušaj, nemoj imam da imaš veliki feeling isto tako imam da me negdje posmatraš, znači da me negdje posmatraš i da samo čekaš, znači ka, onu moju slabu tačku što možda sam ja tebi neku zamku već i napravio. Impe, nemoj zamke, halo, Buraz. Nemoj, molim te, vidiš da ja već uveliko mucam, znači gdje neću mucat, ljudi moji. Ajde, bolam, požuri, ljudi moji, feske mi je se ugasio, znači ja ne mogu da vjerujem, a šta da se radi, znači šta da se radi, Impe, halo, Buraz, ja sam spreman, izlazim. Izlaziš, aha, znam da si tu govno jedno, znam da si tu, siguran sam da si tu, Impe, Buraz moj, ljudi, samo se nadam da sam daleko jači od njeg, znači samo se nadam da sam daleko jači od njeg. Ma ti to misliš, najbolje ćeš izaći više. Impe, evo izlazim, jao, Impe! Šta je? Impe, šta je ovo, Buraz? Ko je? Jesi govno jedno, ljudi, moram bježat! O, ljudi moji, nikad doći do krune, znači nikad doći do krune, pokazuje negdje da je u ovom pravcu, to je to, Impe. Šta je? Jesi, jel vidiš isto što i ja? Halo, halo, kruna je u traku. Jel vidiš možda nešto žuto, Šone, a? Žuto vidim, Impe, tu si govno jedno. Ljudi, moram da budem jako pažljiv. Znači, moram da budem jako pažljiv, sad ću da se popnem gore i to je jednostavno da pobijedim, da uzmem krunu. Impadine, brate moj, Šone se penji. Šone se penji. E, super, paz na moje strijele, Šone. Kakve strijele, Jess? Jo, eno ga, ljudi. Nemoj, molim te, Burazmo. Nemoj, ko Boga te molim. Impe, alu, jel imaš strijele? Ne imaš strijele, govno je na mene našo. Možda ima. Mene našao trul, ali te mi reci gdje si našao TNT, Impe, ne, moram da budem brži. U brodu našao TNT, eto gdje sam, aj vidi ga, gdje si našao TNT, gdje si našao TNT, gdje mi reci. U brodu, ej, pa ništa, ovdje ja imam bolju ideju, ovdje ja tamo odmah direkto. Jo, ja sam se zajebao, Impe, neću ja imat blokova do vam. Ljudi, ovo će da bude zeznuto, neću, života mi neću. Ovdje ću sada se popnem. Nemoj, Impe, nemoj, Buraz. Što? Nemoj, moram pažljivo ove blokove da iskoristim, ljudi moji... Hajde, postavljaj, hajde, Šone, opa! Nemoj, Impe, ljudi, stiče me govno. Nemam blokova dovoljno, češću! Bogat, nemaš niti blokova. Ja ne mogu da vjerujem, koji sam ja, koji sam ja, ne! Impe, Šone, brate, popio! Govno jedno, to je to,
To, evo ikruni, pa ona je mene čekalo, ona je mene čekalo. To, evo impe, halo, ja sam pobjedio, govno jedno. To je to, ljudi moji, pa šta da vam kažem, uspio je Šone, brat, da uzme ikrunu u svoje ruke. E, majmune jedan, ali bio si blizu, mogu ti reći. I slušaj, stvarno da si imao strijele, ja mislim da ne bilo teoretske šanse da pobjedim. I da sam imao pokove, stiglo bi prije tebi. Pa ima i to. Tako da, ljudi moji, ja ću ovdje sada stanim. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom klipu koliko smo i mi. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe i to je to. Veliki pozdrav Šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!